Ovo je stvarno jedno lepo i divno iskustvo za mene bilo. Bila sam u Batenici, ovo je General Bandić i imala sam vožnju. Imala sam priliku da uđem u MIG, da se, da kažem, rolam sa njim po pisti, da obiđem ovaj Svenik tamo, tako da ovaj dan kada sam stvarno uživala.